Ostaje mi smer dole pod košem, ide lopta na Dremonda Grina, protrčava ovde Kari, ali jedva je zadržao loptu, dve sekunde, Kari baca sa ramena i pogađa neverovatnu trojku. I opet tamo treba da kažem, Kevin Love opet igra dobru odbranu u mis meču na Stefu Kariju, sada mu je usledila još gora stvar, malo čas sa igrači nisu zagradili, Dremond Grin je onaj opadni skok pretvorio u poene, a kada je Kari u pitanju, ne smete dok ne istekne napad da kažete da je na njemu odigrana dobra odbrana. I kako sad igrati dalje ovu utakmicu? Da. Bukvalno. Posebno kada je Kevin Love u pitanju. 6 sekundi je ostalo još za napad Clevelanda. Ma ne, verovatno, stvarno. Ali po sred obruča je ušla ova lopta.